Braćo, konačno sam dobio Legendary Star Rope iz Legendary Star Ropa novog Legendary Brawlera. Međutim, koji je to Brawler u pitanju, ne želim ništa da vam kažem, nego ukratko vi lajkujte prvo svi ovaj video i pokušajte da u toku ovog videa pronađete skriveni kod. Kogod to pronađe, on je najveća legenda na Balkanu, ma što na Balkanu, na svijetu, ajde redim te, bolam, bolam. Budma redi, e, halo, znači slušaj, dobio sam buraz Legendary Brawlera. Pa ti ne, pa ti ne, pa ne znaš, normalno ne znaš, ljudi moji. Znači, ispričat ću vam sve kako je se desilo i šta je se desilo, ne ložem buraz, ozbiljno, ljudi moji, evo vidjet ćete i sam, znači samo gledajte video, normalno neću vam odmah pokazat, ali polako trpite se. Znači, pokušajte da pogodite dole u komentarima, ali nemojte čitovat, znači fali mi tri legendary brawlera, tako da, ovaj, bukvalno ta tri sam nekog dobio. Ma ništa ovaj ne može buraz, šta će ovaj bo? Ma šta će ovo, odi vamo, bolam. Tiga. I jo, dobro, Impe, vidi koliko je helta. Bravo, bravo, kralju. Ubi ga, mobi brašno u njem. Odi vam sad. I jo, ma vidi stuo, pa gdje ćeš stuo, pa gdje ćeš, pa gdje leti. Au, braz, ja imam mali problem, brate. Ja ne, halo, ja nemam ovdje, brate, zidova, to u mene zeza. Gle, ulti moji. Ode, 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 ode. Op, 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 op. To, daj mi ultu. Koliko je Viper prejaka, ne mogu... Od vam. I jao, brate moj, dobro. Molim te, evo imam ultu. To, evo ide, ovo puca. Ma da, druže, Šone, doktor, zovite me, Šone, doktor. I ovi budali, vidi ovo. Vrati ga nazad, to je to. Ma, bravo, ma završi sve. Što je ovo, bola, halo, da li se igra? Što je bomo impe, što se dešava? 5 kilova, ma molim, dobar. Dobar, još ti nisi nijednom zaginuo, buraz. E, ja sam... Nisi nijednom zaginuo. Ja sam tier 20 sa ovim međedom. Sa tikom, sa ovom bombom. Razumiješ? Pa tier 20, kao, razumiješ ovo... Kako ovaj rank, kao, razumiješ? Ne razumiješ. Šta ne razumiješ? 500 trofeja, ja. Nemoj, te udari nogom u glavu. E, sad, ljudi moji, ušao sam u brawlere, međutim, ja nisam ovdje došao sad da vam odmah pokažem kojeg sam brawlera dobio, nego prvo da odaberem nekog brawlera. Stan slučajno da se ne vidi. Aha, dobro, još smijem dole, epic. E, Impe, želim ovog brawlera da testiram, brate moj. Kojeg? Bea ova. Ima mutaciju za ovog brawlera, tako da želim da test uradim neki. E sad, hoćemo wipeouta ili ćemo knockouta? Ili ćemo game grab, to sam htio da kažem, pošto inače samo možemo u ova dva moda da igramo ove mutacije. Ajde, game grab. Ajmo, ready! Koga ćeš ti da uzmiš? Kojeg da uzmem, brate? Lajkujte video, braćo moja, ne budi, jel 5623 lajka za uvijek prestajemo da snimamo ovaj Brawl Stars. Ja, može Spike, može. Spike, baci lajk. Može. Ili Broka. Ma ajde, može i Brok. Može i Brok, vidiš. Ma ajde, spajkaćeš. Dobro, uzmaj koga hoćeš, bol. Pa uzmaj koga hoćeš, ljudi. Moje lud smo danas 300 nasat, ali ne vezi. Upalite to, zvonite, preko 60% vas to nije u radu. Ajde, tako je, bratio. Dobro je, bolim. Počet ću lajat, nemojte me nervirat. Ljudi, nemojte da im krenu jedat, razumijete da je agresivan. Danas ga nešto baca na agresiju. Tako da, malo prije u svom videu, ljudi, svađali smo se sa Pavlom i on i ja. Lajali smo tako da otiste i pogledajte njegov video. Impe, full fokus sad, brate moj. Ja, full. Imamo mi njih laganini. Mrtav sam ja. Šta meni zapravo radi ovaj brawler? Ne znam, brate. Ajde sad ovamo, evo ga ovaj ovdje. I jo, Impe, imam ultu, ja mislim da mi je nešto sa ultom neki fazu. A, buraz. Pa usporim ga samo ovako. Jo, ja sam totalno slab. Dobre. Ali pazi, ovdje i nije bitno kako igramo, mislim koliko killova imamo i to. Razumiješ? Nije ovdje bitno da uzmamo ove gemove. Moramo, samo gemove uzmamo. Pazi, ulta. Stalo, brate. Ništa, poginuli smo. Bravo, tik je uzao sve. Ma tik je sve uzao i živi. Ma bravo, doktor, ma ja sam ovdje najgori, odmah da ti kažem. Bježi tike. Tike, tačke. Kako ide ona pjesma? Kako ljudi ide ona pjesma? Tike, tačke, nema više mačke. Molim, dobro. Ne, buraz, uzmi to. Sad ga. Ne mogu, ja sam preloš, brate. Ja sam loš, brate, preloš. Moja greška. Izgub, ne veze, buraz, ne možemo svaku dobiti. Ajde, full fokus.
Možda nije kraj. Buraz, ne mogu ništa da uradim. Au, sam. U mene stanaši. Pa, ma jesi sam igraš, realno. Ne, sad ću ja da uzmem novog Legendary Brawlera Impe. I to će dobro, da bude bomba. Ajde. Ma to će da bude ajde, bombona. Ljudi, da li ste vi spremni da vidite o kojem se Brawleru radi? Joj, 0 kilova, 11.000, gotovo 12.000. MJ Marsh, majmune, 1, pa šta ću ja, barem, ako ništa, minus 2 trofeja. Eto, eto ga, javlja se. Pavlo, pozdrav. Ljudi moji, da li ste spremni? Znači, ako još uvijek niste, mislim, napisali dole u komentarima šta mislite o kojem se Brawleru radi, evo, daću vam još 3 sekunde fori. 3, 2, 1 i u pitanju je, braćo moja Meg. Alo, pa ide Meg, ide Bruce Lee. Meg! Jes, tako je, brate. Au, kad dobiješ mutaciju, da znaš... Kaka je mutacija? Čekaj, pa... Sam da vidim nešto im. Nisne svjesta. Sam da vidim. Da li je moguće dobiti mutaciju ako nejaš tog brodara? Aha. Impe! Ne možeš. Šta ne možeš? Ne možeš dobiti mutaciju ako nejaš brodara. Aha, dobro. Mislio sam da imao u momentu, ali ne vezi. E sad, ništa, ajmo ovako, ja sam ready. Ti odaberi tu... Ti ćeš s njom igrati, ja? Ma ja, odaberi Wipeout mode. Da vidimo. Ili game grab. Aj, može game grab. Može game grab. Ma ide game grab. Uzet ću ja nekog sa malo trofeja da nam bude lakše. Može. Pazi, 0 trofeja, nemoj samo da prvu izgubimo. Vidi, možemo i duo showdown, pošto nemamo ovog čuda bajim. Aj, jedno odigramo ovo. Ajde, može ljudi. Znači, eto, pogodi, napisao Meg, to je to, pogodio je. Tačan odgovor. Bravo, majstore, ne, tu šta da više priča. Ajmo. Neće, Buraz, ajmo mi exit. Ajde ti nama fin ovaj showdown, duo showdown. Ma odmah ga za duo showdira. Ne znam, evo ja ću nju. Evo ovako, Demirec, da ajde. Uzmem. Dobro. Eša, Stua, Mortisa. Ili da uzmem... Probaj Mortisa. Može, Mortis, brz si ovu onu. Ma ne znam, pojma nemam. Sad ću ti reći. Jel dobar za ovu mapu, to sam. Pa može proći. Iskreno ima dosta buševa i zezancija. Tako da, e sad. Znači, pazi, ja sa Megom nisam igrao nikad. Ona je long range, jel tako? Jest, long range. Znači, long range, to je bitno. I dva života. Pa tu bola. Ej, jel ti meni vjeruješ da ja zbog ta dva života uvijek miješam Meg i Surge? Ej. Nekako, ne znam zašto, ali tako je. A što Surge nije mjesto? Nije Surge, kako zove onaj drugi? Pa i Surge je velik, brate moj, pa zbog tog možda. Ja. Joj, ovaj za kutije je baš onako nikakav. Ništa, sad ću pa da vidimo ljudima. Puro sam. Dobro. Oho, dobro, ja, ništa, ja moram ovo taktički braš, čekam da ti znači, oživiš, pa ćemo su... Znači, bitno je da mi budemo top 3, to je to. Ma, može i top 16. Top 16, od vam, vidi ovo. Sad, to je to. Joj, koji ja damage, pa ne, vezi, brate, želim da vidim kakav... dobro je, želim da vidim kakav je ovo brawler ovakav. To je, bježi! Ne! Pa, gdje ti onaj boost? Ja sam kriv! Pa nemam, brate, mili. Kako nemaš? Kako, kad si skoro, vidi tebi damage. Aaaa, izvini, molim te. Ajde, play again. Mislim, ready. Ajde, Bora, šta da se radi? Pa čekaj da uzmem gadget za njeg, brate, nemam nikad... Ajde, uzmi nešto, čekaj da ja malo ovu upgradeim. Buraz, ja ne mogu da vjerujem, Impe. Da ja prvu izgubim, znači sa 0 trofeja. Pa nemoj ovo rad, Buraz, bolam, što nije u red, nije u red. Aha. Evo, ide, Impe, dostaju peti power od mene da vidim prvu kakav je brawler, pa ćemo onda razumiješ da idemo dalje. O, ja zavod, ne moram ni trošiti power poene. Ajde, bolam, uzmaj koga hoćeš, šta mene briga da li ti moraš ili ne moraš, bolam, bolj, ljud moj, jel tako je, lajkujte video, ajmo. Pa je on čitao, pa nemoj mi, bolam, sad čitao, bolam. Mortis Raps, The Life, pa ti ni u školu nisi čitao, sad si našao čitao. Halo, pa ajde, bolam, ready, uzimaj koga hoćeš, upgrade-uj ga dokad hoćeš, koliko hoćeš, jabu, da li je, mila moja majka, ljud, kako ste vidiš šta ima, kako ste vidiš šta ima, aha, dobro je. Ljud, znači, danas moraš one dobiti nešto fantastično. Šta ću dobiti? Ili imaš šta da otključaš, kakva jaja ovo? Ijo, nemam. Ništa. Ne, imam, ali vidit će ljudi jedan poseban video za to. Ma otvorčeš bar iz prvog pesa, znači... Nema, ništa, aha, mora, ajde, jedan. Ali vidi, ne, u stvari ne može ni jedan. Ne može, poseban video ide za to, vidjet ćete ljudi, znači izlazi ovih dana video tako da upalite to zvonce, da dobijate notifikacije, kad god izađe novi video, ovi budali. O, Impe, ubišev ljudi, brašno nam. Ja sam umro. Buraz, pa mi smo preloš. Pa što, ti si baš preloš, a išto sam ja preloš. Brate, mili, letimo ko budala. Pa Buraz, ti s tim morcom nisi ni začet. Te ga upgrade-uj, molim te. Alo, upgrade-ovo, Impe, uzmaj drugog ti problera, nije do mene, Buraz. Ti trebao da... Impe, nek si dao na interesu i ti trebao da mene boostaš, a ne razumiješ tu, vidiš ti situaciju. Ja nov brawler, prvi put igram 0 trofeja i dalje imam sa ovim brawlerom. Ljudi moj, ovom se, ovom je drugi put da mi se dešava. Evo, vidi koga ću da uzmem. Uzmaj koga god hoćeš, ajde, molim te.
Spreman. A buraz, ja sam ready, bila nemam više evo vremena, impet, mi samo što uđemo mi izađemo, ajde ready. Evo brate, evo opet čekam, to nešto bira. Skin imam neki drugi. Ajde ready. Za njega, evo ovaj ready, idemo sad odmah. Ajde da vidimo sad na šta će ovo da liči. Da vidimo kakav. Ljudi moji braćo, moj, sad ako ne pobijedimo, brišemo ovog brolera. Pa slušaj, halo, pa prvi put igram majmune. Ti trebao mene bran tu, razumiješ, borit se prije ovo ono, lijetat u fajtove, prav ti ajde, killove ovo i to je to. Ajde, sad ako ajde, izgubimo sad impe, ja ne igram više nikad sa ovim brawlerom, zapam što sam preko. Nije do brawlera, do tebe. Nije do brawlera, znam da nije do brawlera, brawler je brutalan. Joj, pa ti im našo govor sad. Ma šta nije, bila upgrade-u ga pa ćeš vidit. Vidio ovo više ja dijelom damage od tebe. Man druže, od vam impe kutija, če ćeš gore sam, eto i sad ćeš poginti, govorit ćeš one, pa da se razvojim nego zajedno da budemo i obojica poginti. O impe brate moj, ovi mene ubiše. Pa mene ovaj Pew ubi. Joj ovog Pew, ali me nervira. Jest, jest, vi Chestera nešto. Od vam impe, i ovaj tek Chestera dobio. Koji ja Meg. Dobro, e impe šta radi kod mene ulta brate. Dobra ulta, dobra ulta, dobra, ubio sam Chestera. Ajde sad i ovog da ubijemo lagano, od vam. Piju, piju, šta, ajde, ajde. Imaš ti ultu, impe? Imam. Pa šta radiš ti? Pa možeš napraviti, možeš ga u kako hoćeš. Ajde, pa ne ide to tako. Vidi ovu, gledaj, vidi ovu, op, et, jes ga, ubio kada ga ja ubijem. Ajde vam, dole, ajde dole. Ovaj se stvorio. Ajde dole. Dobre. Ubio sam ovog, bjež sad, impe. Bjež, buras, bjež, ja sam živ. To je to, pa to je to, odlično, impe. Nahilaj se, i jo. Op, vidi što se usru ovaj malac. To je to ovog, sam ubio, odvam. To je to, lovi i ovaj. Odvam, bola. To je to, pa ja ću završit sve. Ma bravo, pa zna se ko je star player ovdje. Šta me, o impe. Šta je majmune, 20.000 damage-a imam. Halo, 0 kilova. Jel te nije sramat? Buraz, ba ja ovdje. Pa ljudi moji, vidite li vi ovo? Ba vidite li vi ovo? Pa imalo ovo ide demo reći. Pa nemoj ti meni, nemoj, razumijem. Znači ja ne mogu da vjerujem. Ajmo sad, šta ćemo sad igrati? Šta god daći? Ajmo opet, ajmo, šta god daći? Ajmo game greba. Može game greba, ali koga da uzmijem, brate moj? Koga da uzmijem? Uzmi nekog s mutacijom, ali. Pa logično, sasvim logično. Da ljudima pokažem Ash. Znači, ljudi, dobio sam za ovog brawlera Asha, sam dobio ovaj mutaciju. Možda ste i vidjeli u nekom od prošlih videa, ne znam da li sam vam pokazao, ali ajde, ajde ready. Opet on bira brawlere. Pa čekaj da doberem. Ajde odaberi, samo lagom. Evo, Angela. Angela, vidi Angelo života. Može, jel ti imaš mutaciju za njeg, imaš? Imam, pa ti van hitaš, brat. A van hita, van hita. Ljudi, dobro. Idemo dalje, Riko, idemo dalje. Brat moj, samo jako, samo hrabro. Kakav Riko, Riko smrdiko. A ovo mutacija, ovo je prejako što je. Hashtag smr, hashtag, šta bi mogli ljudi pisat? Čekaj, ja moram ultu prvo da op, evo ga, kill, hvala, jes mislio ukrasno. Šta im radi? Joj, borazi, meni je ovo malo nezgodno, brate, iskreno. Sad ga sadaš. Uj, Rika šta radi. Trebam, brate, trebam dva hita za ulte. Čuj, dva, da je Bogdan dva. Ma bravo, ubiji ti ovog. E, čekaj, on ne znaje da sam ja ovdje, nadam se. To, uj, one hit ona, još jednu. Ja. Op, e, ja imam ultu. E, sad ljudi moji, obratite pažnju šta je, šta znači kad imate mutaciju na ovom brawleru. Ajde. Ja normalno sad ovako se krećem, pucam nikom ništa, jel tako? Međutim, kad uradim sljedeće. A šta je mutacija za tog brawlera? Aaaa, vidi ko mene ubi. Deš ona, uzmi gemu. Uzeć. Konjru jedna majmunska. Možeš uzeti gemove. Oću. Bolje da nisam. Ja. To je to. Imam opet ultu. Evo ulte, gledajte ovo sad ljudi moji. Ma bam, ma džeš ti. Mada ovaj realno može lagano da uništi moju ultu. Tako da nije to baš to. Da, još jedan gem i bjež. Help sad. Ajde sad. To je to. Evo ulta gore. Ma to je to, ba mi smo pobijedili. Vidi ovo što me moji prati, ovi minioni. Ajmo, ajmo, Rocky ima nas 20. Ne igraju oni više, stali su. Pa da, pa otkud? Baš me čudi. I ovo, majmune, jedan. Vidi ovo, sad znam kad ljudi okrenu, brate. Ko je mene ubio, nije mi jasno. A ko će te ubio, Riko, te ubio, bacio čovjek ult. Ne diraj ti više gemove. Mogu smo dosta završiti džaba ovdje, razumiješ, dok ovlačimo. Ništa, ljudi. To je to, još jedan win u nizu mnogih winova. Koliko smo izgubili? Dvije danas. Pogod me lik, impe, pogod me lik. Znači, ja mislim svoje bazine pogodio.
Dobre, ma zna se. Bro. Šta se razvalio? Gledaj Mikija, doktora. Miki, pro, brate, 8 kilova lik imao sa bazom. Čas, e sad, hoćemo, ja šta ćemo, Buras? Još jedno ćemo i to da bude sasvim dovoljno. Uglavnom, koga sada uzmem, brate moj? Da li ja imam za baza mutaciju? To mene zanima. Znači, da vidimo. Nije, jel? Imam. Ajde da probam. Ajde da probam šta imam vezi. Koji ću skin borazi? Imam, ako išta imam skinova za ovog brodera, ne pitaj samo koliko. Imam, ja sam dobio neki za njeg. Evo, imam neki free skin da uzmem, ali gdje se on uzma? A, to se uzma ovamo. Ja. Ništa, ajde, ready, majmune. Evo, ready, ajde, marš majmune jedan. To je jao, to. Jao, brate, ej, kad skupimo sva ona jaja i kad dobijemo baza ona. Joj, Buras, to će da bude bomba. Ma to će da bude sjajno. Ljudi, igrajte, ljudi. Otvarajte, igrajte, jaja. Tako, igrajte, dosta. Jaja. Moramo jaja da skupimo jaja. Tako, jaja. Oni su dobar. Ajmo sad. Šta su oni? Dobar tim. Nisam ni vidio tim, ako mi vjeruješ. Ljudi, Feski mi je upravo stao, ali ne veze, ništa čudno. Odi vam. Dobro, vidi, ukroz mi kill, ne veze. A on bio te majmune sve. A znam, Bora, sve je super, sve u redu, petak je u subotu. Čuj, petak u subotu. Mhm, od dva. Op. Vidio ovo, promaši ga. Ništa, se skira. Ne, ja sam glup. Ništa, Borac. Glup sam ko točak. Au, ali sam ja glup, ispo. Ne, glup moja krivica. Glup sam ko točak sreće. Mhm, što te neće, ja? Ajmo dalje. Eto bombica, bravo. Ma, bravo, Borac. Ovog van hitam. Ajde, ja moram ovak prilaziti, ma to je to, ba, ma odoše ljudi, i jao. Au, bježi sad. Ubijaj Piper. Ubi me Piper. Ja sam totalno loš, brate moj. Znam. Ajde, marš majmune jedan, zato ovaj tik, brate, ubija. Zato tik naški, da. Kako čast. Vidio mi, alo, pa gdje ćeš, limpe bolan. Pa gdje mi ostavi kill, bolan. To je to ubio sam ovog, čovjek odšao u našu bazu, je, znam se. Pa znam, dobro, neki odšao, brate moj, trbao smo kill i ja. Joj, Impe, meni neki frame dropovi se dešavaju, brate. Ej. Pa ja ne znam što je ovo, stvarno nije jasno. Op, to je to. Dobro je. Dobro je, pobjeda! Ma lagano, još jedna pobjeda u nizu mnogih pobjeda. Kao što vidite i sami, ljudi moji, to je to. Bravo, znači, majestre, pazi, baza. Pazi, baz. 1 kill, 3 smrti, ovaj tik 8 killova, 1 smrt i ti 5 killova i 2 smrti. Uglavnom, ljudi, to je to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste, ostavite taj like, ostavite subscribe, podsjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!